Nikolić isterala je Filipa cara iz Bele kuće jer je bio u blizini Maje Marinković, a on je odmah počeo da joj se pravda kako je nije ni pogledao. Šta si radio? Pitala je Aleks. Prdao se Marinom jednu, nisam progovorio sa njima, rekao je on. Sediš blizu devojke sa kojom si bio do pre par dana, ona tu sedi otkako sam ja otišla, govorila je Nikolićeva. Tačno sam znao da će gradonačelnica da uleti, nastavio je Filip. Odvratan si, ne možeš tako da se ponašaš, ona tu sedi i smeje se, pričala je Aleks. Tu bednicu nisam ni pogledao, rekao je car. Meni se posle smeju, nastavila je Nikolićeva. Nisam rekao reč kad si me poterala, nego sam krenuo za tobom kao pače, poručio je car.